Il vous souviendra qu'au cours du mois d'octobre 2019, lors de la visite officielle, kao što se sećate, u oktobru 2019. godine predsjednik Demokratske Republike Kongo bio je u zvaničnoj poseti, njegova ekscelencija gospodin Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. On je tom prilikom se susreo sa svojim kolegom, njegovom ekscelencijom gospodinom Aleksandrom Vučićem, predsjednikom Republike Srbije. Dve ekscelencije, dva predsjednika, izrazila su svoju volju da se odnosi između naše dve države, sa jedne strane Demokratske Republike Kongo i sa druge strane Srbije, da se odnosi intenziviraju. C'est dans ce cadre que son excellence Didier Makanzu Mazembe. U tom okviru u taj okvir upisuje se i poseta našeg ministra Konga za regionalnu saradnju, za regionalne integracije, koji se zove gospodin Didier Makanzu Mazumba. On je naime bio naš predstavnik Demokratske Republike Kongo na proslavi, na komemorativnom skupu povodom proslave 60-godišnjice prve konferencije pokreta nesvrstanih koja se održala u Beogradu. Taj komemorativni skup je održan u Beogradu 11. i 12. oktobra 2021. A dan kasnije, to jest 13. oktobra 2021. naš ministar za regionalne integracije, našeg ministra, je primio ministar inostranih poslova Republike Srbije, gospodin Nikola Selaković. À cette occasion, il faut le rappeler, les deux autorités ont partagé. Tom prilikom treba napomenuti da se na tim susretima koji su se dešavali na marginama ovog komemorativnog skupa, naše dve strane su razmenile gledišta o pitanjima političkim i ekonomskim pitanjima kroz koja nas vezuje naša međusobna saradnja. C'est exactement dans ce contexte que vous, Excellence, ministre des Affaires intérieures, vous avez bien. I upravo u ovom kontekstu vi ste, ekscelencijo, ministre unutrašnjih poslova, bili ljubazni pa ste me pozvali upravo sa tim ciljem da mi razvijamo saradnju u našim oblastima kojima se mi bavimo i jako je bitno da jačamo saradnju između dve zemlje, a isto tako u tom kontekstu i da procenjujemo sporazume koji već postoje.